A ja sam u Holandiji. Bacamo azijske banane. I za nekim primerom. Šta je to? Lux Gucci od 1000 evra. Da u Nemačkoj bereš pare na grani. Ćao ljudi, dobrodošli u novi video. Nalazim se u Beogradu, vrlo komirana, celu noć nisam spavala, a iza mene se nalazi avion sa kojim putujem. Valentina, da li se plašiš letenjem aviona? Ne. Ja se jako ljudi plašim. Plačem. Ja se ljudi jako plašim, tako da nismo rekli gdje idemo. Uputile smo se za Nemačku, ali sletećemo u Holandiju. Vidimo Holandije. Se u avionu. Ovo je naš ulazak i krećemo za Eindhoven. Jel voliš više Holandiju ili Nemačku? Nemačku. I evo, penjemo se. Ulazimo u avion. Srećan mi put. Srećan mi let, a ne put. Čekaj, ponovo. Srećan let. Ide, vodi mi moju to mamu. To se kaže kratak let. Evo me ljudi, ušla sam u avion. Ovo je naše sedište, ste spremne, devojke? Da. Ajde, izvolite, baba će do prozora, pošto ona voli da leti. Ajde, baba. A Valentina će pored babe. Evo ovdje. Evo sad će da se odvoji od zemlje. Ja. A, odvojio se od zemlje. Šta se tu čuje, mama? Mama, šta se tu čuje, mama? A, stomak moj. E se neće srušiti. Daj nemo. A nemo im se smar. Jedno oblaci ljudi, gledaj. Jako je atraktivno i lepo. Jako sam se uplašila ljudi. Ne, pa ću da ne pušim. Ja ne volim ovo. Ja ću se vratiti iz Nemačke peške. Dobra kompanija i dobra posada. Umesto ja Valentinu da tešim, ona mene teši, ljudi. Ja tebe ne tešim, ja se tebi smejem. Slika iznad oblaka smo. Vidite, ljudi, kako je dobro iznad oblaka. Ali ja neću da se on mrda. Saj daj! Prodaje se pića i hrana u avionu. Evo, Valentina je kupila sokić u avionu. Košta 400 dinara, kakav je? Evo, odlučila sam da kupim džin rakiju. E, rešila sam da umesto drame pravim sebi piće. Dala mi je stjuardesa led. Sada sipam džin tonik i narandžu. Srećan mi led. Ovo je baš jako gadno, ali zato je ovo lepo. Džin tonik sa narandžom i ledom. Mama, hoćeš ti malo rakije? Malo ću ja još rakije da dodam. Evo ljudi, sad sam pijana u avionu i sad mi je sve ravno. Sad je prošla stjuardesa sa smećem, sad hoće da mi uzme i smeće. E pa, za 6,5 evra ne dam joj ni smeće. Nosim ja moje smeće kući, torbu. Sve sam platila i smeće je moje, ne dam im ni smeće. Ljudi, uskoro slećam za 10 minuta i ušla sam u toalet aviona da vam pokažem kakav je. Pogledajte ovo malu slavinu, ogledalo i WC šolja. Kako spava, sad nema mesta za mene. Svi sede, a ja stojim. Izela kreće. Vid oblake. Vid oblake. Eno, vidim koji je auto, toliko smo nisko. Mama, jel slijećemo? Slijećemo i to bezbedno. Na zemlju. Evo, evo, sletile. Sleteli smo. Uuu, ovo se čuje. Suplašila? Ne. Sleteli smo! Sletela sam. Niko ne plaudira sa mene. Sletele smo u Holandiju i pozdrav za celu posadu, za pilota i predivne stjuardese. Pozdrav, čao! I evo, konačno sam stigla u Nemačku, dobrodošla u Deutschlandina, ali došla sam bez jednog dinara. Nemam para, nemam evra, zato što sam čula da se ovdje novac bere na grani. Ajde, Valentina, malo idemo da se prošetamo, da vidimo da li je to zaista istina. Nema ovdje Valentina para, izgleda su naši to samo izmislili. Golo suvo granje, nema novca. E, a ja mislim da vidim tamo nešto iza. Čekaj, čekaj da vidim. Gdje si ti vidjela? Iu, stvarno!
I šta je evra? Šta je 500 para? Evra! Drži Valentina. I vidi, stvarno ne lažu. Istina je da u Nemačkoj bereš pare na grani. I šta je uzimaj para? To. Uzimaj. Konačno Valentina, eto sad smo zaradile, našle pare i sad možemo da iznajmimo šta hoćemo. Obogatile smo se. Obogatile smo se u Nemačkoj. I evo ljudi, sad kad imamo para, znači iznajmit ću dvorac ovaj u Nemačkoj. Ajde Valentina, wow, da uđemo u dvorac i da budemo 10 dana u dvorcu. Ali ajde pre nego što uđemo u dvorac da vam pokažem dvorište. Evo, vidite, u Nemačkoj ima i lepo dvorište. Ovdje možemo da sedimo. Ovdje ću svako jutro da pijem svoju kaficu. Pogledajte vi koliki je to veliki dvorac. Ali ljudi, da li je to uhleti dvorac ili normalan? Vidjet ćemo. Ostanite do kraja ovog videa. Uđite u moj Valentinin dvorac. Znači, savi ljudi u detaljima, kao što su ove neke figurice, cveće. Mogli ste primetiti da već pri izlasku iz dvorca imate ogledalo, da se pogledate za kraj kad izađete iz dvorca kako izgledate. A sa ove strane odmah se nalazi prvo kupatilo. Evo, možete pogledati detalje, ogledalo, ovi svetići. Pogledajte gore ove ribice, kako su lepe. Pogledajte, cijelo kupatilo je sa ribicama, sa školjkicama, sa cvećem, znači kompletno svi detalji. I ovo je tek prvo kupatilo. I znači sad smo u nekom hodniku između kuhinje i stepenica. Ovdje se nalazi ovako neki indijanci, neki likovi. Ćao! Pogledajte kakvi su crni. Evo ovdje se nalazi neka sveća. I sad ulazimo u dnevni boravak. Dočekao nas je neki guštar. Pazi Valentina da te ne ujede. I naravno sveće. Pogledajte zid kakav je u kič varijanti. Kraj prozora imamo jako puno cveća. Nije mi jasno samo kako se to cveće ne posuši. Ja, Kamila. Da, ovo su kamile. Ja, kako su natovarene. Sa ove strane se nalazi gladijator, znači Valentina i ja možemo da vežbamo čak. Tako da imamo čak u dvorcu i teretanu. A sa ove strane se nalazi kamin. Pogledajte kako je ogroman i veliki. Sav je ukrašen u detaljima i u cvećem. Ali pošto je sad leto, nećemo ga upaliti i koristiti. Znači ovdje može da se upali i da se koristi. Ovdje sa ove strane ćemo Valentina i ja da ručamo. Također i ovdje na stolu ima jako puno cveća. A naravno u dvorcu se jede samo iz zlatnog escajga. A ovdje je dnevna soba. Ovdje Valentina i ja pijemo kaficu, čaj. Uveče zezamo se, pravimo žurke, karaoke, pevamo. Kako je ovo kokoška? Šta je ovo? Šalim se, naravno, ova je jedna prelepa dekoracija sa svećama u više boja. A sad je vrijeme da vidite gdje Tina i Valentina spavaju. Sada se penjemo, idemo hodnikom. Evo, pogledajte, čak je u hodnik u velikim detaljima, kao što je ova velika žirafica. Jao, što si visoka. Imamo i s ove strane još jednu žiraficu. I penjamo se skroz na prvi sprat. Pored naše sobe imamo još jedno kupatilo. Ono je stvarno uđiđano, znači nema što nema. Puno ima kozmetike, puno ima detalja, prepuno je peškira, pogledajte s ove strane. Tako da, ajde idemo da vam pokažemo sobu. Ovdje Valentina i ja spavamo, sa ove strane spavam ja. Znači, bukvalno sam dobila krevet kao u hotelu, vidite kako je lijepo spremljeno. Imamo ogledalo sa ove strane i ovo kao neko drveće dekoracija. A pored kreveta imamo ovu prelepu lampicu, sad ćemo da je upalimo. Sija! I takvu isto imam i sa druge strane i nju ću da upalim. Evo, pogledajte sad kako lijepo izgleda. I sad idemo u Valentininu sobu. Wow! Barbie krevet. Jesi ti to preko veze nešto dobila? Jesi sredila preko veze? Prelep ti je krevet, Valentina. Prelepa ti je soba. Vidite, ja imam slona. Da, imaš lijepog slonića. Ogledalce, imaš ovdje monitor, opa, imaš i stolicu, ajde sedi malo. Možeš da gledaš Netflix? E, može. Valentina, pa ti imaš drugara. Jao, miš! Jao, kolikog miša imaš, Valentina? Jao, vid repić kako mu je veliki, baš je sladak miš. A luster je u obliku listova. A jesi ovo skontala? I tepih je u obliku cvijeća. Da. I ljudi, ovo je treće kupatilo.
Znači, sa ove strane imamo ormari sa ogledalom. Ovdje su lepo poslagani peškiri, znači bukvalno je dvorac kao u hotel da smo se smestile. Znači, sa ove strane mi je fen da se feniram. Evo i ovdje je ovo cvijeće zeleniš. Sa ove strane cvijeće. Tako i u kupatilu možemo da znamo koliko je sati. Evo ove male ribice viseće kako su preslatke. Onda imamo ove brodiće male. I tako vidite koliko je ovo Valentinino i moje kupatilo zaista preslatko i prelepo izgleda. Valentina, gdje ćemo na kafu? Hoćemo do Holandije? Ajde! Pošto ljudi ovdje nam je blizu Holandija, tako da mogli bismo malo do Holandije na kafu. Kupile smo i gumene bombone, ove kao miševe, neke jaja, ove šarene i čokolade. Mmm, naš ukusnjavi čako kusan. Baš su dobrijala. I evo napuštamo naš dvorac na par sati, idemo u Holandiju. Ovo je auto sa kojim se vozimo. Ajde, Valentina, ulazi. Koji je glavni grad Holandije? Amsterdam. Bravo. Koju ćeš krofnu? Hoćeš rozu, a ovu crnu koju ćeš? Ovo su krofne od najpoznatije tiktokerke. Welcome in Netherlands, Valentina! Znači, ljudi, ja sam prsla kad sam vidjela ovu čavi da me dio krofnu. Hoćemo odmah da je probamo. Čekaj da vidimo malo kako izgleda. Vau, pa lepa je. Da. 3 €. Evo ljudi, mi smo u Holandiji i ovo je kao neki shopping centar u Holandiji. Evo vidite, možemo da kupujemo firmirane stvari. Hoćeš? Ja, u Starbucks imaju. Inače, Holandija je poznata po cvijeću, lalama. Ajmo, ovdje je jedna slika. Sad ću da nazovem moju babu da kažem da se nalazim u Holandiji. Halo baba, ej, čao baba, ja sam u Holandiji. Da, zamisli, ej, provodimo se ovdje ekstra. Ajde babo, vidimo se, čao. Znači, isto da se javim babi. I evo ga Gucci, Valentina, ajde ulazi. E, pa moramo da čekamo u redu. Evo ljudi, dočekali smo, ušli smo u Gucci prodavnicu i nećete verovati, neka fascinantna stvar. Znači, nigdje ljudi nema izložene cene, pogledajte ovo. Znači, ova bukvalno mala torbica košta oko 1.500 €, ali nema cene. Evo Valentina, našla sam samo od ovog duksića cenu, košta tačno 990 €. Ispade. Uzmi, pomozite mi ljudi. Evo bar da probam duks Gucci od 1.000 €. Kako mi ljudi stoji? I lajkujte klip. E Valentina, dođi da vidiš moju omiljenu majčicu crop top. Samo da vidiš cenu. 295 €. Kupi mi. 300 € samo ova mala majica. Hoš mi kupiti? Ajde. Samo, pa džabe. Baš džabe. Baš je jeftina. Bye bye. Ju, koliko je lijepo ovaj ringišpil, pogledajte kako je on detaljan. Pogledajte ovaj čamac, izgleda kao moj, ovaj autobus. Mi nemamo ovakav, stvarno je prelep, detaljan. Evo ljudi, pošto je Valentinu blam da se vozi, onda ću ja, odlučila sam da sednem na ovo konjića. Može majstore, hvali. Htjela sam ljudi da sednem u čamac i u auto, ali sam velika, nisam stala. Pa sam se odlučila za konjića. Hajde Valentina, dođi na ovaj manji konjić. Neću. Kako je lijep centar Roermoras, znači svaka klupa ima ove jastušnice, neverovatno. Evo ovdje su kroksovi i ovdje su klompe zakačene i Valentina Slava će sada zakači slovo T kao Tina. Evo poredna slova. I sad smo ušli u prodavnicu Roermondu, prodavnica bombona. Valentina je odlepila za takisom američkim i za nekim primerom. Šta je to? Jušta, ovdje ljudi svašta ima. Ja, Valentina, vidi, ovo je sve otvoreno. Ajde, imaš challenge, majke ti. Ajde, ako smiješ, probaj ovako da ne platiš, hoćeš? Evo, sad ću da rizikujem da probam bombone, pošto me tako mame i tako su otvorene, da me uhapse. Evo, ovako ću probati. Nije me nikad, ljudi, vidite, probala sam bombonu. E, Valentina, ovo kupi tati. PlayStation od čokolade. Jao, vidi lakovi od čokolade. Leve, ode sve. I motor čak. Evo ljudi, uzeli smo kutiju i sada ćemo da izaberemo tako 100-200 grama mešano da kupimo bombona. Ajde, biraj ti, uzmi koje hoćeš. Te ćeš, ajde uzmi. Uzmi mi jednog ovog delfina ili ajkulu, šta je to? E, ubaci ga. Uzmi mi ovo jedno srce. I uzmi jednog miša. Jel, hoće, da vidi gdje je. Jao, žuti, što ima dugačak repić.
ali je velika Coca-Cola. Strpa je. Da vidim kolika je. Juh. E, uzmi mi ovaj plavi, deluje mi ukusno. Slavo, oko. Da. Neka Coca-Cola pizza. Te male, izgledaju kao klikeri. Ajde, ubaci. Dosta, aj sad na kasu malo. Da platiš. Ajmo, ja, vidi ovi kolačići što deluju ukusno i lijepo. Ništa se ne osjeća. Evo, platile smo ovo ukupno 5 evra. Šta ti biraš? Ja hoću ovog mog plavog delfina. Juu. Ej, ti odmah najzeš. Što je veliki, ali neću cijelo da ga pojedem. Ja ću ovo. Pa ga vratim za kasnije. Kakva je? Lepa. Daj meni malo. A, ja, šta je ljudi, Valentina u kafiću i u centru, pogledaj ovo. Ne možemo da prođemo od ljudi, pogledaj ovo. Vidjela sam grad bez ljudi. Evo, sad smo ručale i gazdarica dvorca nam je dala ove neke čudne banane. Pogledaj kakve su i kaže da se one prže u ulju. Ljudi, ovo u životu nismo vidjeli, samo u Nemačkoj banane koje se peku u ulju. Ju. Ja neću da ih jedem. Neću ni ja. Juju, Valentina, šta je ono? Groblje? Da, jel moguće da je pored nas groblje? Oh my god, ljudi, vidite, groblje je pored nas. E, aj pitamo gazdaricu dvorca da li stvarno je pored nas groblje. Dobro, ja ću pitati, pošto ti nazviš engleski jesnom. Excuse me, owner of the castle, do we live next to the grave? Ja, ich wohne hier in diesem Haus, und gegenüber ist der Friedhof. Kom sam moment? Valentina, šta je ispričala na toliko? E, pa rekla da je na tom groblju neki sveštenik tamo sahranjen i želi da nam pokaže da odemo tamo. Joj, gde smo mi došle? Hajmo, hajmo, hajde da nam pokažete. Joj, Valentina, ja sam se uplašila jako, bojim se. Joj, ja. Isto, i ja se bojim. Idu za vi spasiti. Hier ist die Priester, die da schon da begraben und sein Geist kommt zu mir, weil die kommt dann. Ich wohne da gegenüber, das ist hier mein Schlafzimmer. Ja, čuješ šta ona priča? Ja sam propričala nemački, sve sam te razumela. Ovde je sahranjen i on nekad njoj dolazi noću dok spava. Valentina, ne želim da spavam u dvorcu, to je ipak ukleti dvorac. Jo, idemo kući da pečemo banane. Ajmo da pečemo banane. Banana is here. Banana is here. Evo, gazdarica dvorca nam peče banane. Ljudi, pečemo azijske banane, nećete verovati. Uskoro će biti gotove i da vidimo kakvog su ukusa. Prvi put probavam pečene banane. Evo, ispekle su se, vidite kako izgledaju i sad ćemo da ih probamo. Jesi spremna da probaš pečenu bananu? Ne. Meni je ovo jako smiješno. Prvi put ovo vidim u životu. Ajde. Osjećam malo ulje, osjećam nešto da kisi. Kako pečena bundeva je? A tebi? Pečena banana. Bukvalno pečena banana. Okej je, može da se pojede. Okej je. I evo, konačno je pao mrak, idemo da spavamo. Ovo je prvi put da ćemo prespavati u dvorcu. Ja ću Valentina u ovaj krevet. Dobro, ja ću Maja prvo da popalim sve lampice. Evo, Tino, popalila sam ti lampice da bezbedno spavaš. Pa važi, Valentina, ajde, legnuću ja ovdje sama, a ti ćeš na taj drugi krevet, a? Da, zaista mi je prelepo u ovom dvorcu i jedva čekam da spavam u mom krevetu. Joj, Valentina, ti si već legla, ali ja nešto ne mogu da spavam, ne znam, nešto mi ne da mira ovdje da zaspim. Ali šta ću, moram se opustiti i spavati u dvorcu. Nešto sam čula. Majke mi sam nešto čula da je lupnulo. Valentina? Probudi me, Tino. Idi bre spavaj. Idem ja da vidim šta je to palo. Jako sam se uplašila. Nadam se da nije ništa strašno. Aaaa!